Tango je vrsta muzike i plesa koja je zapravo kao život. Meni je tango asocijacija na sve što se dešava u okolini, sve što jeste naš život, što čini naš pokret, to je zapravo tango. Moja prva asocijacija na tango je strast. Za mene je sviranje tango muzike izazov, jer zahteva posebnu vrstu angažovanosti prilikom sviranja, drugačiju nego što sam imala prilike da iskusim svirajući klasičnu muziku. Moja prva asocijacija na tango muziku je Astor Piazzolla i njegovo stvaralaštvo. Recuerdo fue en Balvanera, en una noche lejana, que alguien dejó caer el nombre di un tal Jacinto Chiclana. Prva asocijacija na tango muziku jeste bol. Tango u muzičkoj školi dr. Vojislav Vučković, upravo na ovom mestu, u ovoj sali, za ovim klavirom, desili su se počeci tangoango kvinteta, kao prvo u velikom orkestru, srednjoškolskom orkestru koji je brojao 13 članova i zvao Tango Juventud. Sada kao tangoango kvintet sviramo kao profesori ove škole. Nastupamo na milongama. Milonge su tango plesne večeri i nastupamo na koncertima koje same organizujemo i naš repertoar se menja u skladu sa time gde sviramo. Mi se fokusiramo na pravljenje sobstvenih aranžmana i tako u stvari želimo da damo svoj pečat tango muzici. Postoji prostor za improvizaciju i u muzici, ali on je dosta manji nego u plesu. Tako da plesači uvek mogu da ubace nešto novo, mogu i muzičari, ali ta forma uvek postoji. Isto kao što plesači imaju svoje forme, svoje poteze, tako i mi imamo tu formu, početak pesme, kraj pesme i sve delove u njoj, ali uvek možemo da ubacimo neki glisando, neki ukras, neki pasaž. Tipični tango instrumenti danas su bandoneon, klavir, violina i kontrabas. A pre dolaska Astora Piazzolle, pre nego što je popularizovan bandoneon, tipični instrumenti su bili violina, klavir, kontrabas, ali i flauta, i klarinet i gitara. Ja sviram harmoniku. Iako je bandoneon tipičan tradicionalni tango instrument, upola je manji, dakle izgleda kao jedna kutija za cipele. Sa strane ima određen broj dugmića. Način dobijanja tona je isti kao na harmonici, ali raspored tonova je drugačiji takođe i mnogo teže za sviranje od harmonike. Osnovne karakteristike tango muzike podrazumevaju tu emociju koja se prepoznaje na prvu notu. Ta muzika je veoma melodična i veoma ritmična u isto vreme. I zvuk bandoneona, violine, klavira i kontrabasa koji je nezamenljiv.